Dobroveče Žanetiću, dobroveče Petroviću. Dobroveče Ljubičiću, dobroveče Žanetiću. Dobroveče Petroviću. Dobroveče Ljubičiću. O, sa značajnim zakašljavanjem. A najava za prilog. U vremenima postizanja rekorda po broju obolelih od COVID-19 u Srbiji, vlada je ove nedelje formulisala predlog da komunalni policajci i inspektori budu ovlašćeni da kontrolišu građane da li i kako primenjuju mere u borbi protiv epidemije. Izmenama zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti predviđeno je da će kazna za nenošenje maske biti 5.000 dinara, odnosno upola manje ako bude plaćeno u roku od 8 dana. Sve su češće izjave nadležnih da policijskog časa neće biti bez obzira na pogoršanje epidemiološke situacije u zemlji. Aktivnosti koje čine život moraju se odvijaju, a opet preventivne mere moraju se sprovoditi. Tako da ne možemo to da rešimo kao proletos, tako što bismo sve zaključili mjesec dana, ovo neće trajati mjesec dana. Niko od nas ne zagovara u kriznom štabu, ja mislim barem tako, da uvodimo policijski čas. A tek pre nekoliko dana u službenom glasniku objavljena je odluka o obrazovanju kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19, koji još od marta pod tim imenom donosi važne odluke za državu. Iako je novi talas epidemije u toku, u danu kada je zvanično oformljen krizni štab, svečano je pušten u rad, kako je rečeno na otvaranju, najveći regionalni tržni centar galerija u Beogradu na vodi. Članica kriznog štaba i nova ministarka u vladi Srbije Darija Kisić-Tepavčević u tome nije videla problem, već je rekla da takvim projektima moramo da se ponosimo. Stižem sa Slavi. Paranela sam, hoću da vidim šta je, kako je, a možda i neka nagrada, ne? Jer za nagradu treba da se kupi. Dobro, sad počinje da se puni shopping mall, punit će se najviše u martu, aprilu, kada prođe korona, ako dođe vakcina, mislim, ne mogu ove velike firme da dolaze u sve korona. Ja sam nešto razmišljao da u ovo vreme sad korone, da bi još jedna lepa kazna mogla da se uvede po ugledu na ovaj policijski čas, a da ne bude nešto previše ili preveliki udar na budžet građanina. Dobro, da čujemo šta bi to bilo. Dakle, umesto policijskog časa, za koji je upravo rekoše da najverovatnije neće biti povod uveden, možda ne bi bilo loše da se uvede, na primjer, policijski minut ili policijski sekund. I da se u stvari kažnjava svaki taj trenutak kad ne nosiš masku. Sad nisam siguran da bi to baš moglo sa 5.000 dinara se kažnjava ili 2.500 ako platiš u roku od 5 dana. Ali recimo, skineš na minut masku, aha, skoči onaj komunalni pandur, ulovite i 100 dinđi. To je u stvari komunalno-policijski čas. Jeste. Pa ima i nekog smisla, zato što je komunalna policija manja od policije, pa je samim tim manji i policijski čas. I policijski čas. Tako je. A drugo, ne udara to mnogo na po džepu građanina. Po sistemu velikih brojeva slilo bi se jako mnogo para u budžet. Po sistemu velike količine komunalnih policajaca. Svako bi mogao to da plati. Svako će skinuti masku, bar na trenutak, da jede ili bar da diše. Da ja. A što se tiče ovog otvaranja ovih shopping molova, meni je to u redu, ali malo kad se radi u sred pandemije, to lako možda postane i najbrži način da shoppingujete ili, što kaže naš narod, da pazarite virus. To je malo problem. Daleko bilo. Povoljno. Ovo kad se ovaj shopping mol otvori posle 3 godine građenja, baš u sred epidemije korone, to u stvari nije ni malerozno, to je molerozno. Mislim, s obzirom da je shopping mol u pitanju. Pa jes. A sve ostalo je malerozno. Znači, ono je povećala se ovaj broj ovih zaraženih do te mere da ćemo mi u stvari u jednom trenutku početi da brojimo valjda ljude koji se nisu zarazili. I da tako je evidentno. Da zaziremo od zdravih. Da mogućemo da u jednom trenutku tačno ćemo zazirati i od zdravih, da vidiš nekog čovjeka na ulici koji ne kašlje, neki ja, nema temperaturu. Zabrineš malo, da. Zabrineš da mu nije ništa. I to je sve do jednog trenutka će biti tako dok mi ne budemo naplaćivali kazne onima koji ne nose maske.
jer ćemo na takav način pokazati da smo mi sad razvili jedan specifičan svoj model borbe sa epidemijom. Znate, ima ono kineski model, ovaj švedski model, e sad će da bude i srpski model. Kakav je? Pa švedski model to ti je ono kad se ništa ne zatvara i neki dobiju koronu. Kineski model je kad se sve zatvori i niko ne dobije koronu. A ovaj naš model će da bude da će sve da se zatvori kad svi dobiju koronu. Malo kasnimo, nije strašno. Pa ja mislim da komunalna policija mora da napravi neku varijantu oka Sokolovog koje bi služilo za otkrivanje ovih koji ne nose maske. Mm. Recimo se zove oko Sokonovo. Mm. Ili Konovo oko. Mm. Tako što bi na one džipove stavili doktora Kona koji bi ovako vrteo glavom. Se rotirao. I beležio ko ne nosi maske. Tako ili ovog Nestorovića, pa oko Nestorova. Da bi... Može treće oko Nestorova. Treće. On ima neko treće oko, to se vidi iz njegovih izlaganja, ja, da, tu... ali on bi vato ove koji nose maske zato što je on protiv nošenja masaka. Ja, bro, da, mislim, postoji ta neka koordinacija. I ove koji ne idu u šoping, yes. U Milan. Da. Ili u Mol. Napred jedan, pozadi drugi. Da. Možda bi da se mogla se napravi neka šoping molitva. Shopping mall molitva ili shopping moleban. Uj, to je dobro. Shopping moleban, to je moleban. Pre nego što odeš u shopping mall, da se pomoliš svevišnjem da ne fasuješ koronu. I da bude nekog popusta ako Bog da. Pa da. Ili da one pištolice na ulazu radnje. Da one odmah mere temperaturu. Ne da pište kad nešto ukradeš izađe. E, tako je, tako je. Nego da na ulazu mere temperaturu i odmah da imaš i PCR test u istom trošku kad ulaziš u radnju. A u toaleti ja može pisoar testa bude. Takav je najbolji dobame. Ali kad već članica kriznog štaba i nova ministarka kaže da mi treba da budemo ponosni, a ne zabrinuti zbog otvaranja shopping molova, ja predlažem da se i ovi postojeći tržni centri i shopping molovi po Beogradu promene tako što bi imena prilagodili nastaloj situaciji. Da recimo Delta City može se zove Covid City. Dobro. Mm. Pa onda onaj tržni centar Čumićevo Sokače može se zove Kisićkino Sokače. Mm. I shopping mall Ušće može da se zove shopping mall Lešće. Pu, pu, daleko bilo. Pu, pu, pu. Nemoj da pljuješ, to je kapuč. Ne pljuješ ovam. Potpredsednica vlade i ministarka energetike Zorana Mihajlović organizovala je sastanak sa direktorima javnih preduzeća iz njenog resora. Na sastanak su pozvani i saradnici direktora. Ovaj zvanični resorni susret privukao je pažnju javnosti zbog duela ministarke i direktora Srbijagasa Dušana Bajatovića, koji je na sastanak došao sam, bez traženih saradnika. Iz ovog razloga Bajatović je udaljen sa sastanka. Jedan drugi duel, automobilski doduše, takođe je privukao veliku pažnju. Mediji su zabeležili neobičan sudar zlatnog Porschea i mnogo manjeg i daleko jeftinijeg automobila marke Volkswagen. Oba automobila su silom prilika kao i silom udarca udaljena iz saobraćaja. Ubiće me cala. Ubiće me cala. Ovo su retke situacije u saobraćaju kad ti ne treba limar nego zlatar. I to je ovo, jedna je takva, ova upravo sada. Dobre. I to je situacija u kojoj jedan zlatni tatin dečko udario svoj zlatni auto, posle čega su došli zlatni policajci i zlata vredan, pa ovaj, kako se zoveš, flat služba ih je odvela. Još samo da se ovaj što je vozio Volkswagen zvao Zlatan, pa da kompletiramo tu celu situaciju. A ta cela situacija zapravo ima jednu tešku političku simboliku. Ja. Ona govori o tome da je sve to što se desilo jedan ogroman dokaz da smo mi zakoračili velikim koracima u šta? Zlatno doba, da bome, jeste. I to zlatno doba je, dakle, sad ima nove zahteve da se stvari pozlaćuju. Ja ne bi imao ništa protiv da, recimo, na primjer, članovi vladajuće partije tu i tamo poneko, a boga mi ako treba i svako, stave zlatan zub. Da, i da tako pokažu odanost tom novom periodu našeg ekonomskog procvata i svega uopšte, zlatno. I ovi malo ozbiljniji zub da stave, da ugraviraju ili lik predsjednika ili makar znak stranke. I to zlatno doba je u stvari zapravo svoj vrhunac dobilo u susretu ova naša dva zlata privrede i politike, a to su naša ministarka i naš direktor ovog Srbijagasa.
Neki zli jezici njih zovu lumenima, ali ja njih bih zvao grumenima. A. To su grumeni našeg zlatnog doba koji su teškom mukom prosejavani iz blata i mulja našeg političkog i privrednog života i koji predstavljaju zlatne standarde našeg rukovođenja u budućim vremenima. Što sam ja ovo lepo rekao, ko Jovan Zlatousti, čoveče. Svaka mi se pozlatila. Jeste, nego ovo što je Zorana izbacila Bajatovića. Dobro. Ja mislim da ona hoće sveže, a ne Bajate ideje, pa je kao prva žrtva te akcije pao Duško Bajatović. Mada se ja uvek razmišljao, šta se dešava kad ministarki energetike padne mrak na oči? Da li onda nestane struje? Dobro. Ili se deši nešto drugo. Ispostavilo se da ne nestane struje, nego nestane Bajatovića. Ja, mislim, u stvari, to je i bolje za naš narod. Zato što kad isključe struju, mislim, ti ne možeš da živiš bez struje. A bez Bajatovića, kad isključe Bajatovića sa nekog sastanka, možeš da funkcioniš. Pa dobro, da Bajatović inače na bajaterije radi, ne na struje. To da. Ali možda bi trebalo uvesti da, da se u buduće, zbog cele te situacije između Bajatovića i Zorane, Mihajlović, da se uvede ova specijalna saopštenja, ne kad će biti isključena struja, ono što ide inače ujutru na televiziji na radiju, nego kad će biti isključen Bajatović. Pa da, to je lepo. Pa da bude, recimo, saopštenje danas od 14 do 16 sati, u Nemanjinoj 11 neće biti Bajatovića, odnosno bit će isključenje Bajatovića. I da se tako reši ta neprijatna situacija. Da, po zgradama ide pitanje kad smo ono bez Bajatovića, pa onda komšija koji znao da govori da... Pa da, kad ono beše danas nemamo Bajatovića. Pa je čak i onaj turski tok, mi treba više da gradimo ovaj Bajatovićev tok. Kakav je on? Pa to je da se sa trećeg sprata vlade da drže sastanke, sprovede jedna cev dole u Kneza Miloša, u ulicu, i da onda ne mora Bajatovića da izbacuju ovo obezbeđenje ili ta Zoranina komunalna policija u vladi. A cev na kraju ide gde? Pa ide do Kneza Miloša, u ulicu, to koje gleda. Ne mora isto ništa. I onda samo Bajatovića ubace u taj Bajatovićev tok i on sklizne dole. I svi svećni. Do Stefana Nemanje, od Kotrlja. Pa, od prilike. Što bi rekli, od plovi. Mene ova cela situacija sa ministarkom Mihajlović Zoranom i sa Bajatović Dušanom podsjetila na jednu pesmu, romantičnu pesmu. Znači, vjerojatno zato što sam osjetio neku romansu, neku energiju ministarka energetike. Iskrilo je. Iskrilo je. Nije bilo možda hemije, što kažu, ali je bilo struje. Osjetilo se između njih. I ta pesma se, koja mi je pala na pamet, bavi tim odnosom njihovim. A ona bi se zvala kako? Ona pesma, znate, je sigurno Duško od Ljiljane Perović. Jao! Jeste. I to ima dve verzije. Ja znam jednu, ono, u izvođenju nje sa onim orkestrom OIE. Šta će to? Obnovljivi izvori energije. A ima još jedna, čini mi se. A nije taj, nije. On je, originalni orkestar je Gasomange. Gasomange, tako je. Ali bolji onaj čuveni romski orkestar od Đilas. E, taj ti nije loš. Od Đilas, tako je. Otkako sam moćna žena na funkciji ne mirujem. More da si došao čim te zovnem i reč neću da ti čujem. Duško, duško, mi se ne mirišemo, jer ti nisi cveće, ali rusi drugog neće. Duško, duško, mi se ne mirišemo, jer ti nisi cveće, ali rusi drugog neće. Lepo te ko čovjek pitam,
zašto dođe bez saradnika? A ti mi drsko odgovaraš, izigravaš buntovnika. Duško, Duško, mi se ne mirišemo, jer ti nisi cveće, ali Rusi drugog neće. Duško, Duško, mi se ne mirišemo, jer ti nisi cveće, ali Rusi drugog neće. Od uvek si bezobrazan, misliš da si neka marka, saš da vidiš ko je jači, ti ili tvoja nova ministarka. Duško, Duško, mi se ne mirišemo, jer ti nisi cveće, ali Rusi drugog neće. Duško, Duško, mi se ne mirišemo, jer ti nisi cveće, ali Putin, Lavrov, Dačić, Vučić i ona dvojica Bocan i Harčenko drugog neće. Bravo, momci. Izbori za 46. predsjednika Sjedinjenih Američkih Država bili su neizvesni. Kandidat demokrata Donald Trump i njegov protivnik Joseph Biden konačne rezultate po saveznim državama sačekaće dok se ne prebroje svi glasački listići. Obraćajući se svojim pristalicama u noći posle zatvaranja biračkih mesta, oba kandidata izrazila su zadovoljstvo zbog izbornih rezultata. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. We did win this election. We feel good about where we are. We really do. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election. Tri dana pred izbore, američki ambasador u Beogradu Anthony Godfrey poručio je kako je siguran da će Srbija i region i dalje biti važni za Vašington, bez obzira ko pobedi. Pojedini mediji podsjetili su u predvečerje glasanja da je tokom oktobra u Paraćinu postavljen bilbord kao podrška republikanskom kandidatu Donaldu Trumpu uz poruku "Sviraj to ponovo, Sam" iz filma Casablanca. Ja se bojim da mi kao Amerikanci nikada nećemo birati 46. predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, nego ćemo najverovatnije, kako stvari stoje, birati 46. put predsjednika Vučića za predsjednika Srbije. Mm. Jes malo je skratio te rokove. Da, mislim to tako ide da će to biti uskoro. Ja, da. Već za nekoliko godina. Ali možda bi mi baš zbog toga što kod nas izbori uopšte su tako neizvesni i ne traju danima i noćima i ne strepi ceo svet i to prati i ne može da spava i ostalo, mogli da pomognemo Amerikancima da smanje neizvesnost tih njihovih izbora tako da im prodamo neke naše ovdašnje recepte. A izvoz, izvoz, pa, privredni rast, bravo, bravo. To je naša razvojna šansa, tako da recimo, je, pošto Amerikanci već proizvode one džipove, dobro, crne džipove uglavnom. Jeste. Možemo mi, pošto i mi imamo ovdje crne džipove, da im samo pošaljemo posadu za te džipove, koju bi Amerikanci, ove i Šapca, mislim sad prebacili u Severnu Karolinu ili u Arizonu, znači da imaju vozač, suvozač i ona dvojica što prete. Preko oni tarana. Nama šalju prazne, mi njima vraćamo pune. Jeste. To ti je dobri dan. Da, rade za nekog od dva kandidata, zavisi koji nam odgovara. Za takozvane američke Lučane. I Šabac. To su stvari džipovi u fullu, znači sa punom opremom, pun. Skroz bre, da. Pun ovih glavonja. Koža kliva bizon. Da. Pa onda bi Trumpu, koji doduše već zna kako da ratuje s neprijateljskim medijima, mogli da prodamo neke male forice predsjednika Vučića. Cake. Cake, cake. Recimo da kad ga neko iz CNN-a, neki novinar CNN-a nešto pita što se njemu ne sviđa, dobro, da mu on kaže, a evo ste vi sa američke CIA televizije. Bravo. Da ih tako malo
Srpske BIA televizije. Srpske BIA televizije. Pa onda da pozdravimo predsjedniku Trumpu, recimo, ili nekom kandidatu tamo, Simu Spasića, da ide da govori protiv ovog iz drugog tabora, da mu ovaj, ometa mitinge. Sam Saver. Pa onda recimo da im iznajmimo Nebojšu Krstića da ide po jutarnjim programima da priča za kandidata koji više plati. E, mora prvo da ide kod demokrata nekoliko godina, pa tek onda kod ovih drugih. Pa tako je bilo i ovdje tim redom. Onda bi recimo mogli, pa da i oni imaju svoje tabloide koji to rade, ali im ove naše koji su se specijalizovali za izbore tablide, ove srpski telegraf, koji se tamo zvao američki telegraf ili Informer, da im pozivimo te njihove cake, recimo, da ne znam, recimo svuda gde u Informeru piše naslovno Đilas, da se promeni samo u Biden, ako rade za Trumpa, recimo. Jeftina prerada, tako pa da. Znam. I onda da ispane za Biden ukrao 612 miliona evra u dolarima, naravno. I da prosto tako iskoriste neke naše male tajne velikih majstora da bi smanjili, brate, tu neizvestnost američkih izbora. Ja se ne bih bavio pitanjem važnim istorijskim, na koje glasi da li su Amerikanci morali da istrebe u svojoj istoriji onolike Indijance da bi u ovom trenutku u svojoj istoriji birali između ova dva Indijanca između kojih su birali. To nije važno. Važno je da razmotrimo pitanje turizma. I to kakvog turizma? Izvesnog turizma. Dobro. O čemu se radi? Velikom broju Amerikanaca je vjerojatno dovde ovih neizvesnih izbora. Dobro. I oni žele ljudi da se od tih neizvesnih izbora odmore. A kako se najbolje mogu odmoriti od neizvesnih izbora? Sem da posete izvesne izbore, na kojima nema nikakvih problema i pitanja po pitanju toga ko će da pobedi. Zna se sve zna. I mi tu možemo da uskočimo skoro kao jedna turistička velesila. Da se tako izrazi. I da im ponudimo, pošto su ovako ovi naši izbori, kako bih rekao, u nekim kratkim vremenskim rokovima, da im svako malo nudimo da dođu kod nas ovde na jedan odmor, 14-15 dana, mjesec, koliko hoće, nije ni važno, može samo ovo izborna tišina, takozvani vikend, da obuhvate. Izvesno, izborna turistička tura. Izvesno, tako je da bome. I onda tu oni u osnovnom paketu samo vide kako izgledaju ti izvesni izbori, da se zna ko je kandidat i ko će pobedi. Ne smije da pitaju ništa. A mogu da doplaćaju te neke fakultativne stvari koje nema u osnovnom paketu. Naprimjer. Pa recimo, na primjer, mogu da imaju neke bakljade po krovovima. To peva neke pesme protiv neke opozicije. Možemo da im pokažemo, da ih vodimo, da vide kako izgledaju parlament bez opozicije. Oni to ljudi nemaju. Oni imaju pola jednih, pola drugih. Da vide kako se ne glasa protiv. To bi isto verovatno volio. Kako je to strašno. I to je u tom nekom srednjim cenama, a najveću cenu bi trebali da plate kad bi, recimo, na primjer, učestvovali kao glasači na izvesnim izborima. I još malo para da dodaju, da učestvuju kao glasači sa ličnom kartom mrtvog čoveka na izborima. Daleko bilo. I to su veliki troškovi, morate razumeti, zbog toga što taj čovjek treba da umre. Aj, to nećemo, nije važno, nego prosto mora se izraditi ta lična karta i ovo i ono, i da se to organizuje kako treba i da to sve bude u redu. Taj razuma najskuplji. Taj najskuplji, to nema skuplji gotovo. Eto, ja bi to prosto ponudio. Zašto? Zato što ako to mi ne budemo uradili sada, ovog momenta, dok ta šansa postoji, setit će se neko. Ajde, ne mora se seti Severna Koreja, on isto ima izvesne izbore koji ih uopšte ima, ali mogu da se sete ove neke evropske turističke zemlje sa tom ponudom. Turci. Rusi, da bome, mogu Mađari da se sete, oni granične komšije, mogu Turci da se sete. I nije toliko... Belorusi. Tako je, da bome. Ja ovo sve ne pričam zbog toga što su ti neki izbori isto toliko neizvesni kao kod nas, nego zato što je i kod njih, kao i kod nas, turizam ugrožen. Eto. I treba da se spase. Slušam ove vaše analize, ali poželao sam da čujem jednu ozbiljniju analizu, neke ozbiljne novinarčine domaće. Nekog analitičara. Nekog dobrog analitičara. Ko je radio kampanju kad je Trump 2016. pobedio? Neko se istakao. Komo je čestito? Da. A, znamo, pa to je veličina. Ne znam da li on doće da dođe uopšte kod nas. Pa naše je da ga pozovemo, a na njemu je da odluči da li će danas udostoji dolaska. Ajde. Pokušam. Čujem da ste me zvali da dođem ovde. Ajde, stručnjaci, da čujem. Prvo, hvala što ste se odazvali da se pozivam. Pa nema na čemu, ajde. Kakve su bila, da vas odmah pitamo, vaše novinarska predviđanja
Kakav će biti ishod američkih izbora? Ja sam od uvek govorio da tu nema šta da se priča, da se mrsomudi. 100% pobeđuje ili Trump ili Biden. Gotovo. Čekajte, je li Trump ili Biden? E pa zini da ti kažem, mislim, ja sam sve vreme na vezi sa mojim izvorom u Vašingtonu. Ma šta izvorom? To nije izvor, to je bre, ja imam tamo mokri čvor. To je mnogo više od izvora. I non stop me moji ljudi informerišu o svemu. Ja već znam i ko je pobedio i gde je i s kojim procentom, ali neću da vam kažem. Pravo da vam kažem, čitajte sutra u mojim uglednim novinama. A na osnovu čega ste bili tako sigurni pobednik? E pa na osnovu svog ogromnog novinarskog i vidovnjačkog iskustva. Ja treba da znate pre svega da sam ja ne samo najbolje obavešten o svemu, nego imam istančan osjećaj, da nekad imam šesto čulo mirisa i ukusa za predviđanje. I nisu me džabe zvali VV. Ovaj, a VV znači vidoviti Vučko. A kad su vas to prozvali vidoviti Vučko? Pa prozvali su me onda kad sam štampo one bilborde Trumpe Srbine. Svaki put sam pogodio ne 100%, nego 150% kad god sam nešto predvideo i napisao sam u svojim uglednim novinama. Dobro to, nego šta mislite o američkim izborima? Vidi, sve se tu bazira na poznavanju američkog izbornog sistema. Njih tamo zabole kako glasa narod, košiša narod, to je sve u redu, narod nema pojma, je li tako? Ameri su pametno zaključili da treba glasove da daju samo države, jer samo države imaju šta, imaju pojma, a narod je tu da ga duva, ako me razumete. Po u principu da. Da bude politički korektan, mislim. E sad, to je najvažnije ukapirati kako to funkcioniše, kako svaka država glasa, koje države su kom kandidatu ključne, a koje su živi džoka, razumeš? I naravno, koje su to svingerske države, takozvane. Jeste vi sigurni što zovu svingerske države? Pa svingerske, nego koje moje, nego svingerske, tako se zove. Tu se ne zna ko koga je, ko s kim ima taj politički snošaj, što se kaže, po pitanju glasanja, većine i svih tih drugih gluposti. Ali ja sam provalio šemu, ja sam povezao sam kako se to posle broji, šta tu, ko kome dođe, ko koga, na koji način, razumije, mislim, izbegam da kažem jebe, razumije. Pa jasno nam je sve, nego tu šemu, ajde, razjasnite nam malo kako to ide. Pa, vidi, recimo imaš jedan Wisconsin, naprimjer. Dobro. Evo još Wisconsin, koji nosi, ne znam, 12, neko kaže elektronskih, neko kaže elektorskih, još uvijek nismo ustanovili kakvi su to glasovi. Ali su nekakvi glasovi. Wisconsin. I sad imate, ako imate 12 tih glasova u Wisconsinu, vi, šta je radi? Vi jurite Ajovu. Ajova, Ajova, Ajova. Ovamo s ove strane sleđa prilazi Montana, Wyoming i Utah. Kad dođe Utah, onda severna i južna Karolina se potiru kao severna i južna i istočna i zapadna Pensilvanija, koja se među njima ujedinila i pretvorila u jednu jedinstvenu Pensilvaniju. Sve one nose po 18 do 24 elektorska glasa. Kad se to sve pomnoži i doda, naravno, sa New Jersey, New Yorkom, Montanom, Wyomingom i onim Arkansasom, u principu dobijete jednu takvu mešu da nemašte pojma gde ste i šta ste i to koriste Ameri da i šta urade, da izračunaju koliko u stvari im treba još da dobiju da bi dobili izbore. Tako to rade civilizovane države američkog srednjeg zapada, istoka i sredine. Verujte da je sad i nama mnogo jasnije. Pa, naravno. A mislim, ako ne pobedi kandidat čiju ste vi pobedu izračunali na ovaj način, kako vi onda protumačite, recimo, poraz njegov? Mislite, po ovom mom modelu? Po vašem. E pa za to moramo se vratiti u Wisconsin. Razumeš, ovo što sam ja malo pre pričao. Ne znam da li imam dovoljno vremena da se vratimo odatle ili da imamo dalje. Pa sad, možda ne bi bilo baš nebo da se vraćamo u Wisconsin. Jer je ipak... Hoćete u Illinois odemo, to je blizu. Ne, dovoljno je ovo što ste nam objasnili. Sve je jasno. Nego, recite mi na osnovu razumevanja ovih američkih izbora i samim tim američke politike. Kako je vaše viđenje budućih odnosa Bele kuće sa nama u ovom našem regionu, a posebno Bele kuće prema nama ovde u Srbiji? E, vidite, tu već moramo da pravimo paralele između čega? Između američkih država i čega? Srpskih okruga. Aha, a kako mislite to? Tako što niko normalan ne zna ni jedne ni druge, osim predsjednika Vučića, naravno, koji odlično zna jedne ni druge. Mislite okruge i države? Da, bome. I on je meni objasnio tu spregu između američkih država i domaćih okruga. I tu opet mi moram da se vratim u Wisconsin, ali ja sad to namero neću, ali hoću samo da vam kažem, samo da dobijete jedan mali, što bi rekli, ovaj hint na tu temu. Znači, imajte na umu paralelu ovako, Wisconsin, Braničevo. Braničevo, Wisconsin.
Illinois Pčin. Bravo, evo, bravo. Vidite da znate, vidite da polako kapirate i vi. I onda imate ovam ove, ja ne znam više ove naše okolje. Moravički, Moravički. Moravički, ovo je predsjednik, zna sve na pamet. To je Montana. Pola noći možda ga probudiš. Ja ga baš probudio preko već, da vidim da tašla. Zna u pola noći. Jablanički. Jablanički, da bome. Jablanički, to je Ameri bi rekli džablanički. I to ona, on se gađa s Wyomingom. S Wyomingom. Pa jasnije je, realno. Sad sve. I kad je već sve sad ovako jasno za kraj, bi bilo dobro da nam kažete šta vi kao takav jedan poznavalac, da kažemo, američkog izbornog sistema i politike, šta vi mislite, koliko je i da li je Amerika jedna demokratska zemlja? Ja ću vam reći svoje mišljenje. Ja mislim da su Amerikanci u priličnoj meri zaostali po pitanju tih osnovnih demokratskih, da tako kažem, izbornih običaja. Gde su njima tamo beli listići? Where are the little white leaves? Što bi rekli Amerikanci. Indeed. Gde je gladovanje i ležanje na stiroporu? Hunger Games i stiropor lying on the stiropor. You know, laying dying on the stiropor. Yes. Gde je donošenje i stresanje džakova s izbornim materijalima nađenim na džubretu? Garbage votes. Jacks with garbage votes. Da. Tako se zove. Molim vas, ne ste li videli u nekim ozbiljnim američkim dnevnim listovima na naslovnim stranama, krupnim naslovima napisano President has big balls? Nema, razumete, nema. To vam je, što se kaže u prevodu, jel treba da prevodim? Ne, svi znamo. Kažem, oni su žestoko iza nas, što bi se reklo behind us. To vam je jedan doggy style pristup politici. To je behind S. Može biti da je behind S. Ako smo us S, onda je to behind S. Da. Ali vi proglasiste nas za dupe upravo. Fudbaleri Borusije iz Magenta-Glabaha i Reala. Pažnju korisnika društvenih mreža u protekloj nedelji zaokupili su biseri medijske profesije iz nepoznatih razloga učestaliji no ranije. Javnost su zabavili lapsusi voditelja informativnih emisija, ali i najave tokom vanrednih programa. Pratimo sada upokojenje mitropolita crnogorsko-primorskog Amfilohija. Zanimljiva su bila i neobična gostovanja političara, kao što je bio boravak Dragana Markovića Palme u studiju televizije Prva. Ne, neću vidiš. Ovo će biti. Opa. Dobro, odlično. Živ sam, tu sam. Živ je. Dobro je, tu sam. Niste baš, ali ne veze, probali smo. Idemo na reklame pa na vesti. Od medijskih zanimljivosti interesantna je bila i konferencija za medije u kojoj su Aleksandar Vučić i Ivica Dačić razmenili misli po pitanju toga koliko je lider SPS-a proveo vremena u opoziciji. Možda Ivica bio, doduše, on je bio u svim vladama. Od uvek čovjek nikad u opoziciji nije bio. I sad će opet da mi kaže, bio sam dve godine od 2000. do 2002. Pa bio sam i vidio sam da to nije dobro. O čemu ćemo? Ti ste još uvek tu? Pa normalno sam tu, gledam o čemu se radi. Ovde je tema novinarstvo. Ako je tema novinarstvo, ko je pozvanio od mene da uzmem učešće? Nije tema novinarstvo u tom smislu u kome vi mislite. Čekaj bre, ti ćeš meni ja pričaš o novinarstvu. Ti normalan bre, Srbine bre. Se ja bavio novinarstvom, vas dvojica ste bre čapčali majci na sisi. Ajde bre. Molim vas, hoćete da napustite? Neću da napustim. Šta ti je bre? Jer ti znaš bre, ja kad smislim bre naslovnu stranu, pola države se trešte od straha, a pola od divljenja. Moji bre, naslovi su izašli iz anala, ušli u anale, i ušli izlazi iz anala novinarstva. Niko bre nema analnije naslove od mene. Ste vi normalni? Bez obzira to sve što ste rekli, ne možete da ostanete. Ipak ne možete da ostanete. Čekaj, gde ne mogu da ostanemo? O čemu ti pričaš? Mislite, ako ste vi tajkunska televizija, da ste neke velike novinarčine. Alo bre, nećete vi još dugo to biti, to da znate. Ajde, sad vas molim da se udaljite. Neću vas udaljim. Šta mi možete? Ajde. Pa ništa da će da se istera obezbeđenje. Koje obezbeđenje može mene da istera? Molim, ojste biti ljubazni. Izvedite, iznesite. Čekaj, vidi ovaj stvarno zove obezbeđenje. Čekaj me polako. Čekaj polako, bre, čeče. E, bre, alo, ne dire mi sako, bre, zašto ti pošto je to? Pa nisam vam ja, bre, onaj Bajatović, ono, da mi izbacujete napolje. E, bre, ajde, ti iz danasa. Ajde, što ne pišeš umesto što čiriš laži okolo. Polako bre, ne guli mi taj sako, čoveče, šta ti je? Pocepa mi skandalozno i stravično, izgužma mi ovo, ima muda. Ej, alo!
Bilo je to davno, davno, još prošle nedelje. A sve jedna turobnija vest za drugom. Umro mitropolit Amfilohije. U Beču se dogodio teroristički napad sa više mrtvih i ranjenih. Broj zaraženih koronavirusom u porastu, kako kod nas, tako i u većem delu Evrope, zbog čega se u mnogim zemljama život opet zaključava i ograničava, čak i strože nego tokom prvog talasa. Od drugih vesti, ishod izbora za američkog predsjednika kao trenutno najvažnija globalna politička tema. A ono što je piscu ovih redova posebno privuklo pažnju, a da nije iz domena visoke politike, je jedan ovih dana sročen privatni dokument u formi stranice iz dnevnika jednog od novijih, mlađih poslanika u Skupštini Srbije. I neću vam reći kako sam došao do ovog papira da ne otkrijem svoj izvor. Reći ću samo da je ovo što sledi napisano rukom na zadnjoj strani dnevnog jelovnika skupštinskog restorana. Što se sadržaja tog papira tiče, reč je o prvim utiscima tog jednog mladog i neiskusnog poslanika u nastanku, utiscima koje očigledno nije mogao da zadrži samo za sebe, nego je poželeo da ih negde i pribeleži. Evo dakle šta on u tom kratkom odlomku iz dnevnika kaže. Jutros sa Bajle sam stigao u Narodnu skupštinu pre svi ostali kolega poslanika. Teo sam malo da je obiđem dok nema nikog. Onaj prvi dan nisam stigao, jer sam morao da se preslišavam da li znam onaj tekst u kome sam morao što više puta da pomenem i pohvalim čika predsednika i da mu se zahvalim što je baš mene svojom rukom izabrao da budem poslanik u ovom važnom trenutku za Srbiju i za njenu istorijsku budućnost, koja je bila totalno razvaljena i upropašćena od onog Đilasa, Šolaka i ostalih tajkuna koji su pokrali sve pare i pobegli u opoziciju da rovare i sa fašizmom da se bave. Srećom, danas te opozicije u Narodnoj skupštini nema, jer je letos urađena dezinfekcija, dezinsekcija i deratizacija, pa je sve potamanjeno i počišćeno. I šetajući tako dupke praznom skupštinom, obišao sam skoro sve. Malu plenarnu salu, veliki hol, 4 odborske sale koje ga okružuju, biblioteku, diplomatski salon i sale poslaničkih klubova, kao i kabinet predsednika parlamenta. On je jedini bio zaključan i zamandaljen s ogromnim katancom, kakim moj ćale zamandaljuje šupu. Tek na kraju sam ušao u veliku plenarnu salu, gde sam bio i prvog dana i koja me totalno oduševila, jer je baš onako vrh. Kad imam tamo koga i da vidim, čika Ivicu, predsjednika tog veličanstvenog doma, zavaljenog u onoj svojoj fotelji, kako spava i dok spava Miljacka. A ako vrata mu, na kanapče visi ključ od onog katanca. Ja mu priđo s telefonom u ruci, da ga blago probudim i nežno zamolim da me slika dok ja sedim u toj njegovoj fotelji i kao nešto presedavam i zvrckam zonim zoncetom, ali on se onako naglo probuđen, nešto mnogo prepo i nije teo da ustane, nego se uvatio za ručke na onoj fotelji, pa i stiso, sve mu prsti pobeleli. I izvika se na mene, što ti da sedneš, vidiš da ja tu već sedim, ko te to poslao, šta hoćete više, sve sam vam dao. Jedva sam objasnio da neću ništa, da samo razgledam. Tek onda se smirio, izašao iz one fotelje i odveo me dole u skupštinski restoran da me časti što neću ništa od njega. I posle smo tamo dugo sedeli, jeli, pili i smejali se, a naročito bilo smešno kad je stigao račun. Onda smo otišli na skupštinsku sednicu. Kaže on da mora malo i tamo da se odsedi, čisto zbog prenosa. Ali o tome ću neki drugi put. Meni se za sada mnogo sviđa rad u Skupštini i voleo bi da odavde više nikad ne izađem. Ili bar da ostanem tu još mnogo, mnogo godina, ko čika Marjan, tetka Maja, tetka Goca Čoca i još neki čiki i tete, sve od reda totalni kraljevi i kraljice našega parlamentarizma. Laku noć. U narednom bližu gledat ćete, a najverovatnije i nećete. Zašto Trump nije napravio američku listu, a po ugledu na srpsku listu, a po savetu srpskog ambasadora u Americi? Da li bi svaki ambiciozniji američki predsednik trebalo da završi master kod osvedočenog eksperta profesora Vučića,
sa temom kako dobiti svake izbore svuda i uvek. I opet. Razrešenje vekovne misterije. Da li beli listići glasaju za belu kuću? Gledajte Pljiž na Novoj S četvrtkom od 21.